Je može dva čaja? Od toplih napitaka imamo samo kuvano vino i kuvano rakiju. Čaja nemate? Nema. Onda kafu? Jer ja govorim srpski. Kuvano vino i kuvano rakiju. Hoćeš Coca-Cola? Od bezalkoholu imamo samo jupi i Coca-Cola. Sok od borovice. A čovjek ti kaže lepo da nema, ima samo... Jupi i Coca-Cola. Dobro, onda jedan čaj.